Mi dobro znamo šta se dešavalo sa Miljanom Kulić dok je bila u bolnici kad imala operaciju želuca i kako to sve proteklo i tada su se svi molili da Miljani bude dobro, da joj bude bolje i na svu sreću bilo je bolje i bolje joj je. Miljana je sada u reality programu Zadruga i pričamo neke druge vedrije priče na svu sreću. Siniša evoga puta oglasio se na portale pa je i otkrio neke do sada nepoznate stvari o Miljani i toj operaciji pa je rekao: Miljana ima ogroman rez od operacije od pupka do dijafragme i bilo kakav udarac može da bude poguban za nju, rekao je Siniša Kulić. Miljana Kulić na svu sreću pobijedila je to sve i izborila se sa tim. Sada je u reality programu Zadruga, a Siniša kaže da Miljana ima ogroman rez i ukoliko bi, ne daj Bože, neko je udario, to može da bude pogubno. Nadamo se da se takve stvari neće dešavati. Miksi je jaka i jednostavno izborit će se ona sa svime, ali nadamo se da neće naravno dolaziti do toga da mora i da se i interveniše. Jer Siniša kaže da Miksi ima jako velik rez i da bi, ukoliko ne daj Bože, neko i udari je, to moglo da bude fatalno.